A kao što znate, sve do 10. decembra traje globalna kampanja 16 dana aktivizma u borbi protiv nasilja nad ženama. Važno da kažemo da NVO grupa građana Budva na čelu sa Milicom Mitrović je pokrenila inicijativu o formiranju sigurne ženske kuće u našem gradu, a Udruženje Paštovića Budva pridružila se ovoj inicijativi i podržava je. A tim povodom naša gošća ovog jutra je Jovana Kentera-Bogović. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, Lidija, tebi i svim gledalcima TV Budve. Žao nam je što nije Milica Mitrović sa nama, ali bitno je i vi ste neko u ime Udruženja Paštovića koje je zapravo pridružio se ovoj inicijativi, pa da čujemo prvi korak je naravno osnivanje sigurne ženske kuće u našem gradu. Eto, dugo priča o ovom projektu, a nikako da se realizuje. Baš tako. Pozdravljamo zaista ispred Udruženja Paštrovića u Budvi inicijativu koju je pokrenula grupa građana Budva na čelu sa Milicom Mitrović. I nažalost moramo da pričamo i o ovakvim temama. Mi smo nekako, kad god dođemo ispred udruženja, uglavnom pričamo o nečemu što je mnogo lepše, samim tim negde što je uslovljeno na kulturu, promociju te neke naše kulture paštrovske. E pa danas imamo malo neke lošije teme, ali to je sve ono što nas čini život. Kažem na žalost, jer svedoci smo da su stranice novinske ispunjene zaista nasiljem nad ženama u sve većoj i većoj meri. Da li je to samo sada da se toliko priča o tome? U svakom slučaju šta god da je, pozdravljamo i to, jer smatramo da ispod tepiha bilo šta stavljati nije dobro. Ono, kao što ste rekli, jeste, jedan od ciljeva je definitivno osnivanje sigurne ženske kuće, ali negde prvi korak da se oformi jedan SOS telefon gde bi zaista žene mogle da se javljaju, da im se ukaže neka određena pomoć, da sa psiholozima pričaju, da kažem, eto, to je negde kao prvi korak, zatim definitivno drugi korak je osnivanje ženske sigurne kuće. Opet svedoci smo da je u našem gradu došlo do velikog porasta čak i strankinja. Samim tim mislim da je zaista sad Budva postala grad koji ima preku potrebu, opet naglašavam, nažalost, za sigurnom ženskom kućom. Upravo tako, a znamo da je Budva prvi grad u Crnoj Gori koji je ključne funkcije u opštini, evo počevši od javnih preduzeća, sportskih, kulturnih ustanova, upravo poveruju ženama. Ono što bi, sledeći vaš korak jeste da se upravo ova inicijativa nađe na Narodnom skupštinskom zasjedanju. Definitivno da. Mi ćemo ići ovom inicijativom, znači na čelu, da kažem, sa NVO grupa građana i tu postoji još NVO grupa koje su se pridružile podršci ove inicijative. Mi ćemo ići sa inicijativom ispred Skupštine grada Budve da dobijemo njih podršku i nadamo se zaista podršci svih čelnih žena na čelima naših institucija, sekretarijata i definitivno da pozdravljamo generalno grad Budvu i upravu koja je imala sluha da zaista poveri ženama funkcije, jer smo opet svedoci da, pa evo i sad u novoj vladi nema baš previše mesta za žene. Smatrate li da će se žene funkcionerke upravo izboriti da mi u Budvi konačno dobijemo prvu sigurnu žensku kuću, pa evo da počnemo i sa to makar SOS linijom za pomoć žrtvama porodičnog nasilja? Pa pravo da vam kažem, Lidija, mislim da je to negde normalan sled i mislim da svaka žena treba konačno da prestane žene da bude vuk, nego zaista da krenemo da se udružujemo i da krenemo zajedno i zajedničkim snagama da pomažemo jedna drugoj. Imamo i žensku političku mrežu i nadamo se također da ćemo dobiti podršku, evo kažemo, nadamo se. Nadamo se, da, ovo je borba svih nas. Ovo je generalno borba Crne Gore i mi ako želimo da uđemo u Evropsku uniju, mi moramo da radimo generalno socijalnoj politici, a samim tim i zaštiti žene i dece. Znamo da je Crna Gora potpisnica Istanbulske konvencije i kada pomenuli smo žene i djecu, moramo da se bavimo ovom problematikom, a činimo se do ovih 16 dana da su nam puna usta o tome. Govorimo o žrtvama nasilja, porodičnog nasilja, žrtvama ženama koje su žrtve zaista u partnerskim odnosima, u bračnim, kako i na koji način pomoći tim ženama. Da li ste bili vi konkretno u nekoj situaciji da pomognete žrtvi teškoj pomoći? Da joj date neke impute kome da se obrati? Jer žrtve zaista imaju najmanje povjerenja
u institucije. Apsolutno. I jako je škakljivo kad se priča generalno na ovu temu. Prosto ja ne želim sad ni svojim stavom da sudim, znate ko je žrtva, ko nije, jer vi kad ste žrtva, onda zaista dođete do to ko vam veruje, ko vam ne veruje. To je nekdo prvo pitanje, a uopšte zašto je to bitno? Ako se vi osjećate ko žrtva, danas smo opet svedoci da je previše i mobinga. Znači, ne postoji, nije to samo porodično nasilje. Mi kad pričamo o ovoj temi, mi samo vidimo slike žena koje su izudarane, nažalost. Prosto, to je to fizičko nasilje, zapostavljamo druge vidove nasilja. Apsolutno. I mislim da, bar ono što čujem po medijima u ove zadnje dve godine, da je zaista krenuo da se mnogo priča o tom psihičkom nasilju. Jer iskreno mislim da je ono nekad čak i mnogo bolnije i ostavlja mnogo trajnije posljedice u odnosu na fizičko nasilje. Definitivno da je mobbing jedna vrsta isto nasilja. Ja negde kad bi onako iznosila svoje mišljenje, možda bi imala poprilično i dugo da pričam na tu temu. Negde sam i onako i osjetljiva na tu temu, ali mislim da samo zajedničkim snagama i radom možemo da pomognemo generalno žrtvama da izađu da javno kažu, da se posavetuju sa psiholozima, sa psihoterapeutima i da im na taj način neko zaista pomogne. Mnogo mi generalno živimo na Balkanu gde je sramota o tome pričati, nažalost. Inače guram uvijek ovaj problem pod tepih. Jeste. I kako i na koji način osnažiti žrtvu upravo da priča? Evo ako imamo konkretno naše područje ovdje. Pa mislim da je ovaj... Su li spremne žene da progovore? Pa evo, možemo da pričamo na tu temu. Nisam sigurna do koje mere, ali samim tim kad razgovaramo i razgovaramo javno na televiziji i pokretanjem ovih svih inicijativa koje su u planu, mislim da se podiže svest ženama da trebaju da pričaju o tome. I mislim da više nije sramota biti žrtva, sramota je biti nasilnik. A mi smo do skoro verovali da je biti sramota žrtva. Da. I to je ono što je bolno i ono što je bedno, rekla bi, u celoj ovoj situaciji. Evo da ovim putem i pozdravimo upravo aktiviste Srednje mešovite škole Danijela Kišić, da kažem koliko na čelu sa profesoricom Milicom Vuković, koordinatorkom tima koja je pokrenula upravo djecu, kažem djecu, srednjoškolce, brojnim aktivnostima kako bi već u tom uzrastu znali da prepoznaju i ko je sve žrtva u tim već partnerskim odnosima. Apsolutno. Da se djeca uče u toga već ranog uzrasta. Pa baš to jeste poenta da mi naše ćerke, evo i ti i ja srećom imamo ćerke i zaista da ih od malih nogu učimo način na koji trebaju da se ponašaju i način na koji da ne dolaze u te situacije. A i ne daj Bože kad dođu u situacije da znaju da imaju zaštitu, da imaju zaštitu u porodici. To je negde pre svega. Mislim da porodica definitivno kod nas ne pruža dovoljnu zaštitu ženama. Mislim, a opet kažem, naše crnogorsko društvo počiva na poštovanju majke, generalno. Da. I onda je to stvarno, dođete do onako jednog... Ali apsurd, pomenuli ste, da, znači Crnogora pošta na poštovanju majke, a nigdje se više ne udara žena i ne maltretira žena kao kod nas. Kao kod nas, jeste. A svi se kunemo u majku. Mislim, zaista je to neki paradoks i mislim da to moramo da iskorenimo. I ja kažem, ako jednoj ženi pomognemo ovim SOS telefonom, učinili smo veliku stvar, jer ni jedna žena ne sme da trpi nasilje, ni fizičko, ni psihičko, jer žena je jedno, pre svega, nežno biće i žena je tu da nam neguje porodicu, da nam čuva porodicu, da bude majka našoj deci, dobra žena i supruga. I smatram da pored svih mogućih drugih kvaliteta koje jedna žena može da ima, jer i sami tim znamo da mi imamo mnogo titula, jel te? Ali mislim da ako žena nije stup porodice, ta porodica je jednostavno i u ozbiljnom problemu. A dovodimo sada vrlo upitno zaista i pitanje porodice, pričajući o svemu. Da, kao žena je stup porodice. Jeste. U razgovorima sa predstavnicama Sigurne ženske kuće imali smo više puta priliku da čujemo da veliki broj žena upravo na teritoriji Budvanske opštine trpi nasilje. I sve te žene koje trpe nasilje ne žele da ovako javno kažu. Nažalost. Tu su, eto, pomenuli smo kroz razgovor i strankinje. Definitivno, pa svesni smo da je sve više strankinje u našoj zemlji, u našem gradu. Nažalost, žene ne pričaju o tome. I mislim da što više bude žena se ohrabrivalo i govorilo na ovoj temi, da ćemo sve manje i manje imati nasilja u porodici, nasilja na poslu, nasilja
u društvu generalno. Mi se iskreno nadamo da ova inicijativa neće biti mrtvo slovo na papiru, da se zaista mora pokrenuti kompletna lokalna zajednica. Definitivno da. I zato smo i mi ispred Udruženja Paštrovića odmah podržali ovaj projekat, jer stvarno smatramo da je jako bitno da se svi NVO sektori našeg grada, sva udruženja uključe, udružimo zajedno i da odemo sa ovim inicijativom ispred Skupštine. I opet još jednom hvala NVO Grupi građana Budva na čelu sa Milicom Mitrović, koja je ovo negde pokrenula celu ovu priču, tako da mislim da da je definitivno bi bilo sramota da ovo samo ostane jedno slovo na papiru, kao što ste rekli, Lidija. Ovo je zaista nešto što treba da se u što kraćem roku ostvari i da krenemo i da delujemo kako treba. Budvi je zaista potrebna ili sigurna ženska kuća ili sklonište, ali ipak da počnemo makar od te SOS linije, znači telefonske linije za žrtve porodičnog nasilja. Kada se osnivala kuća za hranu, bilo je mnogo priče da narodna kuhinja da ne treba to Budvi. Ali uspostavilo se da to treba. Isto kao i ovo. Tek ćemo vidjeti, vrijeme će pokazati. Definitivno, kao što je u Podgorici vrijeme pokazalo i koliko je to sad hiljada i hiljada žena sklonjeno u toj sigurno ženskoj kući. Tako da zaista pozdravljam svaku lokalnu zajednicu koja radi na ovu temu i koja se bori za svoje sugrađanke. Nadamo se da ćemo istrajati na ovom putu. Tu smo, naravno, imate medijsku podršku i hvala još jednom. Hvala puno vama, Lidija.